opština Kula je do sada, kako je naznačeno na sajtu opštine, uložila više od 750 miliona dinara za izgradnju kanalizacione mreže u Kuli i Crvenki. Da li je ova mreža potpuno funkcionalna i koji delovi grada još uvek nemaju kanalizacionu mrežu i da li će to biti rešeno? Pa veći deo mreže je u funkciji. Znači ono koje smo zadnju gradili zadnjih godina, znači ona je puštena u rad i građani se mogu prikopčavati i svoje zahteve slati prema komunalnim preduzećima u Kuli i u Crvenki. Da ne bi bilo nejasnoća, morat ću malo da pojasnim situaciju. Znači, Crvenka je u potpunosti pokrivena kanalizacijom, samo što imamo situaciju da je jedan deo mreže koji je gradila mesna zajednica i koji nije radila opština u ovom zadnjem, da kažem, talasu velike izgradnje. Sada nam trenutno, odnosno našem komunalnom, predstavlja veliki problem zato što građani su se, iako nije bilo prikopčena kanalizacija, znači na glavni vod koji je tada išao u Begejac, ona je funkcionisala kao neka velika septička jama i nama sada trenutno predstavlja problem spajanje tih repova koje je radila mesna zajednica u naš sistem. Znači, samo da budemo jasni, deo koji je radio izvođač sa D u zadnjih godinu i po dve godine dana, sad već koliko je bilo, on je funkcionalni puštenje. Deo koji je radila mesna zajednica i ti repovi koji su bili zasebne celine i nikad nisu bili pušteni u rad, ali su građani tada samovoljno priključivali se, imamo problem da te repove spojimo na naš sistem i da ga pustimo dalje prema prečistaču. Ono što bih napomenuo, znači voda više ne ide već duže vreme u Begejac, znači voda ide potisni vodom do Kule i dalje kolektorom prema prečistaču u Vrbasu. Sada, s obzirom za male kapacitete i kadrovske i opremljenosti komunalnih preduzeća, oni se dovijaju na sve moguće načine, ne bi li to rešili. Glavni problem u Crvenki nam je deo koji se nalazi između ulice Žarka Zrenjanina i Moše Pijade, onaj levi deo, i kada gledamo sa mosta, i tu je mesna zajednica najviše radila, a da nije dovela do nekog funkcionalnog stanja. To nam je najveći problem. Ovaj deo ostali koji smo radili mi preko 30 km mreže, je u funkciji puštenje i može da se radi. Ono što je ostalo u Crvenki nezavršeno, to je možda nekih 500 metara, to je deo ulice oko groblja, produžetku, mislim da je menjala ulica ime Radnička, ali tako nekako deo koji je ostao u depresiji, gde će morati drugačije se prikopčaju ljudi, ali u suštini Crvenka je pokrivena. Ono što će nam u Crvenki biti prioritet je da se deo koji je radila mesna zajednica funkcionalno dovede u stanje da možemo i njih spojiti na našu mrežu. Što se tiče Kule, Kula je skoro isto cela izgrađena i stavljena u funkciji. Nemamo problema kao što imamo u Crvenki što se tiče bivše neke kanalizacije. Međutim, recimo, ono što postoje zahtjevi građana, a zbog sredstava nismo mogli da izgradimo, to je deo koji je takozvana ciglana. Znači, to je deo od Crvenačkog mosta, pa na tu stranu levo, Dunavska ulica i desno, 25. maja, Kozaračka, doktora Mladena, Miščević i tako već. Znači, te ulice na Ciglani, one nemaju kanalizaciju. Međutim, s obzirom da država pravi sveobuhvatnu akciju vezano za priključenje i izgradnju kanalizacione mreže, mi smo ponovo tražili sredstva za finansiranje što preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, što prema ostalih donatorima koji su trenutno aktuali, toga ima dosta. Očekujemo odgovor početkom sledeće godine, rok je negde 14. januar, pa ćemo vidjeti šta i kako nam je odobreno. Za taj da imamo kompletno spremnu projektnu dokumentaciju i znači može se izvoditi, znači spremanje za izvođenje. Takođe, jedan manji krak prema Liparu s leve strane je ostao, jedna deonica neurađena, ona treba se završi i deo koji bi trebalo isprojektovati je problematičan, to je deo ulice Maksima Gorko koji nema kanalizaciju, ima neka stara dokumentacija Kurela, opet mesna zajednica, ali mislim da bi taj deo, i ono kako sam pričao sa inženjerima i ljudima od struke, je da taj deo mora biti isprojektovan zajedno sa priključcima, jer ne možemo ostaviti da, a opet pravno moramo gledati kako to da zatvorimo, jer to nije naša obaveza priključak već korisnika, jer ne možemo ostaviti da na mestu gde imamo, nije to klizište, da se zemlja odre, znači vertikalna lest, da nije rešeno odvođenje atmosferskih voda, da ostavimo, da oni sami kopaju, ostavljaju otvoreno i da vrše priključivanje. Znači, taj deo će morati zasluživati posebnu pažnju. Tako da, u suštini, jedan manji deo u industrijskoj zoni, onaj zadnji deo, znači ne prvi deo koji je do fronta, gde su fabrike izrađene, već u drugoj zoni, zbirno u Kuli je ostalo negde oko 5,5 km, znači govorim 90% ciglana, i u Crvenki je nekih možda do 900 metara.
Sigurno manje, ali znači, manje od 900 metara. U suštini mi nemamo nešto previše, znači kula i crvenka su, će biti pokriveni. Ono što nam je sledeće u planu, to je trenutno vršimo pripreme neke, gledamo znači, aktualne konkurse prema Republici vezano za kanalizaciju u Sivcu i nešto gledamo vezano za ostala mesta, znači, ali prvi koji će nam biti sledeći je znači, po veličini, to je naseljeno mesto Sivac. Kako smo nezvanično saznali, veliki broj nesavesnih građana svoje otpadne vode izliva direktno u Begejac. Kako i kada će ovaj problem biti rešen? Pa, ja shvatam tešku ekonomsku situaciju ljudi, ali evo kad spominjete Begejac, možemo se sjetiti, verovatno ćete vi naći u arhivama vaše televizije, da je svojevremeno bilo i neko opelo za Begejac i da su ljudi tražili da nema zagađenja Begejca. Ja sad apelujem na te iste ljude da nađu mogućnosti da izvrše priključenje, jer mi smo uz pomoć i Republike i pokrajine i sredstava budžetskih iz opštine uradili znači, onaj uslov da se prikopčaju. Znači ja sad apelujem, a s obzirom da je jasno nama da ne može veliki broj priključaka se odjednom, zato što nemate toliko ni ljudi koji se bave vodovodom i kanalizacijom, znači majstora koji vrše priključivanje. Znači ako vam treba, imate uslov da priključite još 4000 ljudi, ako radite dva dnevna znate koliko bi vam to trebalo. Ali u suštini mi sad možemo da apelujemo, ali nakon izvesnog vremena, kraćeg vremena, će inspekcijske službe raditi svoj posao i za svakog ko nema adekvatno rešeno rešenje pitanja otpadnih voda, pisati kaznu. Tako da. Nedavno se u medijima pojavila informacija o pomoru ribe, a zatim i o pojavi veće količine mulja u Begejcu. Imate li informaciju kako je do toga došlo i da li se preduzimaju neki koraci kako se ovo ne bi ponavljalo u budućnosti? Pa imam informaciju samo kao građanin, odnosno ono što imate i vi. Zato što znam da je rukovodstvo opštine bilo izuzetno zainteresovano za rešenje toga da se pronađe šta se desilo u stvari. Međutim, mi još uvijek nismo dobili odgovor od pokrajinskih službi, znači pokrajinska inspekcija, zaštita životne sredine i vodoprivredna inspekcija, čije to nadležnosti, nam nisu dostavili nikakav odgovor i očekujemo svaki dan da ćemo dobiti odgovor, a naravno uvek smo za to da se svaki zagađivač najstrožije kazni. Naša opština izdvaja 10 miliona dinara za rad prečistača u Vrbasu. Da li je taj iznos adekvatan, to jest u skladu sa potrebama prečistača? Pa, daleko od toga da je adekvatan, ali mislim da pitanje je nedorečeno u blagom nekom smislu. Ceo proces je počeo dosta davno i finansirana strana delegacije Europske unije u značajnom meri tih sredstava, tačnije u većem delu. Nešto manje su učestvovali neki drugi donatori vezano za holandsku ambasadu i sad ne bi u istoriju i genezu celog tog finansiranja. Ono što jeste je da u tom procesu prihvatanja donacije i funkcionisanja svega toga, mi smo došli opštine Vrbas i Kula kao neko ko je, da kažem, prvi primjerak takvog načina organizovanja. Mi imamo prvo regionalno preduzeće koje je od nule, znači mi tamo nemamo nijednog zaposlenog. A delegacija Europske unije u prethodnom sazivu koji su bili ovde, sada su neki novi ljudi došli u zadnjih par meseci u delegaciju, oni su insistirali po tom njihovom programu koji je i usvojen da smo mi dužni da osnujemo i da organizujemo, znači osnujemo preduzeće i organizujemo rad tog preduzeća. Ono što nam ne ide na ruku je da zabrana zapošljavanja, ali mi smo svesno gledali da to dođe što kasnije, oni to od nas traže već nekoliko godina unazad, i zato što bi to preduzeće dok ne počne da radi na principu održivog rada, da zagađivači, odnosno ljudi koji šalju to plaćaju, bi generisalo samo troškove. I sada generiše, ali minimalne. Znači, za sada postoji obaveza, znači imate zaposlenog, imate upravljačku strukturu, odnosno imate samo VD direktora u statusu vršioca dužnosti. Troškovi su znatno veći, tu je najveći trošak hemije i struje, ali nama ovo stoji da u slučaju da oni, pošto delegacija je angažovala i ona ima ugovor sa izvođačem, linija vode je završena, linija mulja nije, imali su velikih problema sa izvođačem, trenutno su u fazi testiranja gasnog postrojenja koji treba da obezbedi gaz za zagrevanje tog mulja i kada se sve to završi, oni treba da dokažu
ispravnost i funkcionalnost tog postrojenja, te tehnologije, i da ga kao takvu nama predaju. Međutim, s obzirom da su linije finansiranja kod njih dosta istekle i da bi oni htjeli da izađu iz tog finansiranja, tu je nastao problem. Znači, oni traže način da i od opštine bude spremna da makar delom organizuje rad ovoga ljudstva tamo, ali u svemu tome je umešano, da kažem, i ministarstvo, učestvuje ministarstvo koje pokušava da nađe način i izlazi iz te situacije, i ja sam na tome zahvalan, iako to ne rade samo zbog nas, već i zbog sudbine svih odećih ostalih projekata koje se finansira iz sredstava Evropske unije. I to je cela suština, znači mi smo na samom kraju i moramo naći način kako to profunkcioniše. Komisija tehnički prijem, kada da predlog za upotrebu objekta, mi ga moramo preuzeti, moramo biti makar delom spremni da počne funkcionisanje preduzeća i da se to naplaćuje građanima, znači kada se steknu uslovi za to. Mi još uvek nemamo postrojenje, jer ga oni nama zvanično još uvek nisu predali. E sada, pare koje su obezbeđene od strane opštine Kula su u istom iznosu obezbeđene od strane opštine Vrbas, znači to nije 10, to je dvostruki iznos, međutim one su obezbeđene kao pozicija u budžetu da bi u slučaju da komisija da zeleno svetlo da se može objekat dati probni rad, da bi mi mogli organizovati ljude koji će raditi na održavanju. Tako da očekujem da će to biti uskoro i da ćete imati više informacija kada to počne da radi. Ideja nam je da napravimo jedan promotivni spot, čisto malo kako to izgleda tamo, da ljudi vide, znači, to postrojenje, da im približimo kako ide proces prečišćavanja. Imamo jako veliki problem šta ljudi bacaju u kanalizacionu mrežu. Znači, mislim, nije red da sad opisujem, ali stvarno sablažnjavamo se svaki put šta nađemo, šta bacimo i šta dođe do rešetki i od crkotina i od svega oslog. Znači, to je nemoguće. Ne može se očekivati, znači, da na takav način odgovornosti korisnika mreže, da preduzeće radi efektivno sa minimalnim troškovima, pogotovo što imamo dosta problema. Ono što će biti isto apel je da, a to opet je nadležnost nekih viših instanci, da se i industrija Vrbasa i Kule, odnosno Crvenke, prikopča nakon izvršenog primarnog tretmana na tu mrežu za prečišćavanje otpadnih voda. Uporedo se radi na revitalizaciji velikog Bačkog kanala. Možemo li očekivati u skorijoj budućnosti da bi se ovaj vodeni tok mogao koristiti za neke šire namene nego što je to bio slučaj u poslednjih par decenija? Pa naravno, ali preduslov je, znači, da završimo ovu priču oko prečistača. Pokrajina je spremila već sledeće korake i Republika vezano za remedijaciju, i to je ta treća komponenta koja ide, znači, čišćenje velikog Bačkog kanala, i tu se prevashodno misli najviše na deonicu u Vrbasu, pošto ona je stvarno totalno zagađena. Znači, to ako možete da snimite, pokažete, ljudi koji prolaze vide na šta to tamo liči. Ako želimo da on ponovo ima svoju plovnu funkciju, promet ljudi, trgovine, znači robe, da mogu proći, znači, kanalom, definitivno mora se pristupiti tome, i preduslov, da kažem, tehnički jeste ispunjen, ali ajde pravno, formalno, znači kada prečistač bude počeo da radi i da ima mogućnosti, znači, da pravno reguliše te stvari vezano za priključenje i tretman otpadnih voda, tada će moći da krene i ta komponenta. Ja očekujem da će to biti već naredne godine. Tada ćemo ponovo videti, nadam se, i šlepove na kanalu i sve ono što je bilo i ranije. Nemojte zaboraviti isto da Vode Vojvodine su izmuljile veći deo kanala na potezu od Vrbasa prema Bezdanu. Ono što je kod nas i što je nama opštine Kula interesantno je samo deo koji oni nisu mogli iz tehničkih razloga, a to je između dva električna mosta. Znači, taj deo mora i drugačije izmuljavati nego što su ostatak trase radili, i koliko ja imam informaciju, to planiraju isto sledeće godine da rade. Moraće nešto sa baržama da se izvozi mulje, ne mogu ga lagerovati privremeno nigde sa strane zato što se radi u centralnoj zoni, i to će biti isto vrlo brzo rešeno. Znači, ostaće još Vrbas kao glavna tačka, i tada će ovde opet, ja se nadam, ići šlepovi kao što su išli pre nekih 25-30 godina.